nastavljamo sa funkcionalnostima. Dakle, došli smo do moje cene. Ukoliko je ovo smeštaj koji je vama baš po meri i ukoliko vam je zadovoljio apsolutno sve ono što ste zadali kroz pretragu, takođe sami na našem sajtu možete i napraviti svoju rezervaciju, ne morate da čekate, pogotovo ako ovde negde vidite da je to definitivno ono što se vama sviđa, stoji da ima jedna, dve, tri sobe, kako ne biste čekali, možete odmah sebi rezervisati letovanje. Ovde sa desne strane, kod ovog alata Moja cena, nalazi se dugme Rezerviši. Kliknete na ovo dugme i ovo vas vodi do online rezervacije. Ovde će vam stajati ovaj da je to Tasos, koju ste vilu izabrali, kakvu sobu dobijate, koja je usluga, da je prevoz autobuski i interval kada ste vi zapravo izabrali, a kada mi možemo da izađemo ovaj, odgovorimo na vaše potrebe. Ovo je ovaj parametar koji ste izabrali i ovde nakon toga idete na dugme dalje. Dolazimo do dela drugog koji se zove zahtev za rezervaciju. Ovde u zahtevu pisat ćete vaše podatke. Stavit ćemo samo primjer da ne oduzimamo puno vremena. Obavezno navedite svoj kontakt telefon. Broj pasoša je nešto što naknadno možete uneti ukoliko sada nemate pri sebi svoje, svoj pasoš i svoje osnovne podatke. Gledajte da kontakt telefon svakako bude ispravan. Stavili smo mesto ulaska, recimo Novi Sad, to ćemo ovde potvrditi i ovde ćemo staviti mail adresu. Takođe, obratite pažnju da mail adresa bude upravo vaša, će vam na tu mail adresu i stići vaša potvrda rezervacije. Kada su u pitanju naši partneri, su agenti koji rade rezervaciju preko našeg portala, odnosno našeg sajta. Ono što je jako važno da ovde u delu mail stavi svoj mail, znači mail svoje agencije kako bi direktno dobili na svoj mail obaveštenje i potvrdu sa naše strane. Kada unesete sve neke ove osnovne podatke, mesta ulaska za sve putnike, imena i prezimena, onda dolazite do ovog važnog obaveštenja koji vam nudi da se usaglasite sa našim uslovima i pravilima putovanja. Ovde čekirate ovaj deo i idete dalje na zahtev za rezervaciju. Vaš zahtev za rezervaciju je na ovaj način prihvaćen i na mailu adresu koju ste naveli u zahtevu za rezervaciju stići će vam vaša potvrda. Stići će vam zapravo jedan mail gde ćete dobiti link koji vas dalje vodi do rezervacije. Par sekundi vam treba dok ne stigne mail, ne više, pola minuta, 30 sekundi dok vam ne stigne taj verifikacioni mail.